Eto, ljudeki, mi pojeli, najeli se, sad smo puni trbuha, kada više manje, koliko puni, koliko praznih, ali ajde, neki nešto u trbuhu. Da, sad ćemo vidjeti šta i kako. Tu su sve stube, čekaj, ima tamo rampica nekako, da sad ne idem. Opa, op, op. Da. Koliko punih trbuha, koliko praznih, to je pitanje samo. A, čuj, da. A, dobro. Ali ajde, nešto smo pojeli barem. Jesmo, ljube, jesmo. Sad ćemo vidjeti. Šta cure delaju? U našem riderskom salonu. Čekaj, opa. Čekaj da vas poštelam u kadar, ljube. Da vas poštelam malo. Tako. I tako, eto ljudi. Idemo pa lagamini pa ćemo vidjeti šta i kuda i kako. Idemo lijepo do našeg, što bi ja rekao, onako u Zidanci Rio de Janeiro. Da. Čekaj. Rio je glavni grad Brazila. Brazila, da. Brazil. Welcome, Brazil. Šta? Šta se? Ovaj je. Šta se sad? Šta se sad zaključilo? Ništa. Rio, čega bi to bila kratica? To su oni nečija imena. Renata, Irena i... Šta bi bilo O? Ne znam kak se vam mala zove. Mislim da je Mija. Ona je trebala biti. Rim je trebalo biti. Da, Rim. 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 Da. Ali nisu mogli zato što se tako jedna grupa pjevačka zove. Zato valjda nisu mogli ovoga. Da. Dobiti ime to. A je to bio možda krčilo autorsko pravo. Znači, to bi možda to bilo. Znači, to je... Pa znaš šta, ajma realno, meni čak i okej da je to kratica ono, nego ono, ne znam. Pa dobro, ovo, kak ima ova u maksimu. Ako je kratica, ako nije baš ono, Rio kao na, nisu mislili na glavni grad Brazila. Jedino to. Rio de Janeiro. De Janeiro. Frizerski salon de Janeiro. Da, nisu se mogli po gradu zvati. Pa su samo skratili. Je, je. Ja i ja, o. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Rigi, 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 ram. Raga, raga, ram. Ah, šta ćeš? O, imat ćemo mi da vas vidio. Male batalje, ali će mi od nečega napravimo. Od nečega napravimo svašta. Da. I pare se vrte. I pare se vrte. Kažem, ovaj video koji smo sad snimali do tu, to je sad završnica cijelog našeg sveukupnog problema. Čekaj. Znači... Ivani, sve mi nemojte da dubacite. Opet. Čekaj, oni su druga ulica lijevo jedna. Da. Druga ulica lijevo. Mali, mali, mali dečko, ja i ja, o. Da, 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 da. Mu, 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 mu. Mu, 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 mu. Daj, šuti. Mu, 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 mu. Mu, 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 mu. Da.
Voli bi im imat neke kravice doma. Da. One električne, na primjer. Na moju terasu i na solarnu. Na solarne panele i zadnje. I na njima punimo mobiteli. E, da, i onda češ ujutro i ako se ja mu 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 ma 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 mu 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 mu. Da. I električne svinje, ono. Daj. Ja mislim da bi svi susjedi poludu. Ne, ja bi se dogovorila sa susjedima da ništa ne, da ovo izluđujemo dolje. E, to bi bilo dobro. To bi bilo savršeno dobro. Da bi... Ako na nas petam izluđuje i mačkama, tako bi mi nju izluđivali kravama i svinjama. Da. A kad je samo to postavilo. I pjetlo. I pjetlo će. Ono, 5 sat samo susjede opadno. Jesi, imamo električne. Ma mislim da ima čak. Meni se čini da ima elektro. Čak. I dođe ti ministarstvo poljoprivrede. O, ništa, sve u redu, možete i dalje imati. O, dobro dan, gospodo. Da, vidimo kako. Dobroši svinje, krave. Ja, ima. Dobro. Ne, ono, sjediš u ovoj, kak se zove, kuhinji ćeš. Mu, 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 mu. Ćeš kukuriku. Što tu imate? Pa ništa. Aha, evo, izvolite, pogledajte. A, dobro, sve u redu. Da. To je igračka. Još dobiješ ono milijun eura na to sve, ono viš. To je igračka. Poticaj na sve. To su sve one čelije za našu kuću. Da, ljudeki. U obliku čudnih stvorova. Ljudeki, zatvaramo video ovaj put. Ovo je bila šala, naravno, nemojte ovo skratiti ozbiljno. Vidimo se. Da.